predstava baš je trik biti Deda Mrazov pomoćnik. I ta predstava će biti humanitarnog karaktera, jer novac od prodatih karata biće dati domu za decu bez roditeljskog staranja Drinka Pavlović. Moja gošća ovoga jutra je jedna od glumica te predstave, Jelisaveta Orašanin. Dobro jutro i dobrodošla. Dorćolica, ta čuvena Dorćolica, da. To je predivno, da. Dorćol plac, stvarno su napravili odličan spoj svega u jednom, a pogotovo mi je drago zato što je to nekako moj kraj, pa onda kad ste s Dorćola i još imate festival Dorćolicu, onda je to stvarno divno. Eto, a ti nije malo onako trema sad? Svi te znaju tamo. Pa nije, nije. Pozvali smo stvarno sve drugare i svi, naravno mogu ljudi bez dece također da dođu i da odgledaju tu predstavu ili da popiju piće. Svaki stvarno dinar je potreban. A gde je tačno lokacijski? A to je Dobrače na 59B. I 300 dinara je karta. Dobro, da, to si već rekla. I mi tu predstavu radimo sa klasom, tako da moja klasa već zadnjih 6 godina radimo te novogodišnje predstave, igramo s vremena na vreme te neke humanitarne, kad uspemo da se organizujemo, to jest kada nađemo neku organizaciju za koju možemo. Anka Gaćeša, Nina Janković, Stojan Đorđević, Miodrag Radonjić, Miljana Gavrilović, Mateja Popović. Jeste sami odlučili tačno kome novac od prodaje karata namenjujete ili u dogovoru? Pa da, to je Dorćol plac, to je vlasnici tog predivnog objekta su eto tako odredili. Kad počinje? Ali samo, da, prva predstava je u 10 i pošto nema dovoljno mališana u Drinki Pavlović, onda eto pozivamo i sve druge da nam se pridruže i da i tu prvu predstavu da kažem popunimo, a druga je u 12. I ta je već popunjena. Da. Da se ljudi naspavaju, ustanu, doručkuju. Da, svi uvek izaberu tu u 12. Ali koliko, malo pre smo pričali, u programu su bili Deda Mrazovi koji motorima idu do doma za decu bez roditeljskog staranja u Sremčici. I onda čini mi se da ta energija koju ti mališani koji dobiju toliku pažnju i puno ljubavi, i to ne samo pred Novu godinu, nego se dešavaju humanitarne predstave, vaše kolege to prave, ali čini mi se da oni to nekako vraćaju na jedan poseban način. Jesi stekla taj utisak? Jeste, da, evo ja sad dok pričaš, evo ja se ježim sve vreme. Nekako meni je uvek jako, da kažem, drago kada tako nešto uradimo, a u isto vreme mi je jako teško. Jer sve te humanitarne akcije, kad vi znate da pomažete nekom i kad vidite da neko tako živi ili da su ta deca osuđena da žive bez roditelja i da nemaju, da kažem, tu neku roditeljsku brigu, onda vam je stvarno jako teško. I nama svima sve vreme dok igramo imamo tu neku knedlu, grlu. Ja sećam se da sam par puta vodila baš za Drinku Pavlović neki program. Ja 15 minuta iza ridam, pa onda izađem, pročitam jedva, pa... I sve dok ne krenem da pričam s njima, onda mi to sve prođe. Onda stvarno nekako... U stvari vas oni opuste, to je potpuno nevjerojatno. Ja kad god sam radila te humanitarne stvari, ja dođem, pa mi se sve isto knedla u grlu, pa mi se srce stegna, onda oni naprave svi takvu situaciju da ti sam sebi kažeš, pa daj, stvarno šta ti je. Sad najbolje ti ćeš da plačeš, a oni ne plaču. Ali kada se uopšte priča o ovakvim predstavama, onda moramo da pričamo, da ispričamo i priču. Dakle, trik, baš je trik biti Deda Mrazov pomoćnik. Da. Družina se okupila da pomogne u spašavanju Deda Mraza. Šta mu se desilo? Desilo mu se to da zapravo Deda Mrazu se ništa specijalno nije desilo, ali organizuje se, sad gledam šta smem da kažem, šta ne smem, organizuje se ulična... Da ne kažem kraj. Organizuje se ulično takmičenje gde se ekipe takmiče u pevanju i ekipa koja pobedi će postati Deda Mrazov pomoćnik. Međutim, tu su i negativci koji žele na silu da pobede i da time otmu Deda Mraza. Šta će biti, vidjet ćete u Dorćol plac. Eto, saznajte ako ustanete sutra na vreme i odete u Dorćol plac. Kako si ti? Videla smo se skoro
Da, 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 malo, malo je, pa se... Pa dobro, ali lepe su, lepi su ovi povodi. Yes, yes. Pogotovo ovo pred Novu godinu. Je li ima posla sad, ima, pred da, Novu godinu? Ima, naročito, zato što eto sad igramo te dečje predstave, stvarno po 3-4 komada dnevno odigramo i uveč ove regularne u pozorištu. Šta igraš, da, u BDP-u? U Beogradskom dramskom, da, i u Zvezdara teatru. To, Koje predstave? U Beogradskom dramskom Moje dete, Tri klase gospođe Nušić, Transilvanija, Kad su cvetale tikve, moj sin samo malo sporije hoda, verovatno sam izostavila neku u Zvezdara teatru, predstava Boing Boing. Moguće da toliko predstava... Moguće, imala sam ih i više, sad ih imam još, u jednom trenutku sam ih imala 13. 13? Tako da, da, sad sam super. Pa dobro, ali šta to znači? To znači da ti svakako veče malte ne imaš predstavu? Pa bilo je da sam svako večer igrala predstavu, a sada ne, sada možda svako četvrto, treći. Tako. Dobro, a kad snimaš recimo film ili seriju, kako onda? Šta, onda moraju sa snimanja da me vrate nazad, da odigram predstavu, pa opet na snimanju. Da. Pa dobro, tako znaš još dok si mada. Jo, ne, mada, moram pomenuti kolega Predrag Ejdus, on... Za njega se zna da on odigra jedan deo u Narodnom, početak predstave, pa onda trči jugoslovensku dramsku ili već neko drugo, pa se vrati ovde na poklon. Pa još uvek to nisam imala, ali nadam se da ću to jednom iskusiti. Da, ali kako si krenula, sigurno hoćeš. Hvala ti mnogo na gostovanju. Svi te gledamo u ovoj seriji koja je jedan od najuspešnijih projekata koji su se ovde emitovali, Ubice moga oca. Koliko ostalo još? Još dve epizode. Do kraja, onako se zahuhtalo već. I drago mi je, zato što stvarno smo nekako svi verovali u taj projekat i od početka još kako smo pročitali scenariju. Zapravo ja još od castinga sam želela da budem u tome kad sam čula koja je glumačka ekipa. I eto, ja sad se nešto šuška da će biti nastavak. Da, pričaju da će biti drugi deo, da. Ali, odnosno druga sezona, znaš, ali toliko me nervira kad dođe neko od glumaca iz ove serije, a dosta je bilo u ovom programu i kada vas pitam, znate koje Ubice, svi kažu, pa naravno da znamo, pa mislim, i ste rekli nekome, nikome. Ja stvarno, ali nije šala, znam, stvarno ja nikome tekst nisam rekla, čak ni mami, ali to je nekako, uvek dajem primer kao dežurni krivci. To je kao da na početku filma kažete, sad ko nije gledao, neka zapuše uši istog trenutka. To je kao da na početku filma kažete Ćopavi je Kajzer sose. To je bukvalno to. Film istog trenutka može da prestane da se gleda. Pa tako bi bilo i za ovu seriju, kada bi rekli ko je Ubica, mislim da ne bi bilo toliko zanimljivo. Hvala mnogo na gostovanje, srećno. Dakle, sutra, šta smo rekli, ajde još jednom. U 10 i u 12, Dorćol plac, baš je trik biti Deda Mrazu pomoćnik, dečja novogodišnja predstava humanitarnog karaktera, cena karte 300 dinara i sav prikupljen novac ide domu za nezbrinuto decu Drinka Pavlović. Hvala, hvala, Saveta. Hladno je, ali...